Nastavljamo naš jutarnji program. Profesor Miladin Ševarlić, naš naredni gost. Dobro jutro, dobrodošli. Evo ti obično ideš u emisije, govoriš o poljoprivredi, iznosiš ideje, šta je bilo, šta se dešava. Evo, to protiv GMO-a, boriš se, uspevati za sada da po zakonu to bude zabranjeno, mada... Imamo ovdje pa nije dosta, baš tako. Imamo nije, dosta uvozne robe, da. Pa se ne to... Ne znamo šta je. Možda ima to i u Milka čokoladi, u raznim čokoladama. Nuteli, čuli smo znaš sve što ovim uvozni najveći svjetski brendovi. Ali ti si došao, sad ovo je građevinska stvar, šta je ovo? Jeste nekakav agrarni, nije agrarni, nego urbanistički Einstein je osmislio da građane ulice Bačka u Zemunu, koje je drugo urbanizovano naselje na teritoriji Zemuna, posle Save Kovačevića, gde imamo jednu lamelu, zgradu koja spaja ulice Prvomajsku i Zadrugarsku. Evo, vidimo na ekranu. Plike, evo, vidimo na ekranu to. Da, koja, gde stanuje, da ima preko 600 stanova, znači po 4 člana, izračunajte koliko je to stanara. Neko je zarad ovog drugog dela, gdje se nalaze novo izgrađeni objekti koji su legalizovani tek kasnije, privatni, preimenovao tu ulicu u Kačarevsku ili Kačarevačku. Ja ne znam kako je ona... Je to planu... mesto Kačarevo? Da, prevjerojatno po ministru Krkobabiću, jel? Ne znam da li je ono odatle. Ali... Ja mislim da je odatle, ali nije bitno. Ali to je pored Pančeva. Tamo se ide rešenje koje je stiglo glasi na Kačarevačku, međutim u Beograd Kačarevska. Plus piše Kačarevska. Ono što je posebno interesantno, to je da je izuzet samo jedan segment te ulice, Bačke, gde se nalaze najveći stanovi po kvadraturi, koji su ranije dodeljivani funkcionerima i očigledno da će oni biti pošteđeni problema koje će svaki od nas građana imati da zameni 10 i više dokumenata. A gdje ti stanuješ? Ja stanujem na broju 11 sa druge strane do hipermarketa IDE. E sad, šta ljudi da rade? Kome oni da se žale? Pa to je prvi problem što građani su totalno obespravljeni. Niko građani nije pitao, niko nije došao da konsultuje građani i tako dalje. Ovo je jedinstven primjer da u urbanizovanom naselju se na štetu njih ovo je naselje od 1982. godine. A ove zgrade su sa druge strane izgrađene. Tu nema ulica uopšte. To je parking prostor. Nijedna od tih zgrada nema manje od 40-50 godina. Pa od 82. godine, znači 40 godina skoro. A šta su ovaj marker ovde, zeleni? Marker, šta je to? To su delovi... Čekaj, to će da se gra. To su izgrađeni stanovi. Ne, to je izgrađeno. Apsolutno, ali oni nisu uključeni u Bačku. Samo je ovaj deo ostao da bude uključen u Bačku. Koji je uvučen. Zašto nisu uzeli barem deo koji izlazi na Bačku ulicu? A i se ti nekom profesor žalio na ovo? Ne, to je stiglo tek pre par dana i sada idem u opštinu Zemuna, postavit ću to pitanje i u Skupštini Srbije. Dobro, evo i mi ćemo to opštinarima od opštine Zemun do gradske skupštine pokazati ovo. Ja sam konsultovao visokog gradskog funkcionera Andriju Mladenovića. Šta ti je ovo? Rekao je profesor, ne, to nije tačno uopšte. Ja imam rođaka tamo, Bačka ostaje. Međutim, njegov rođak je očigledno u ovom malom segmentu. Čekaj, on je prošao. On je prošao jer je on u novom parčencetu. Samo da vas pitam. Dakle, ovo je sve bila Bačka. Da, i sada je još uvek. Sad je preimenovana u Kačarevsku ili Kačarevačku. I to je problem. Mi smo dobili rešenje da je to Kačarevska. A vi se žalite zapravo i bunite zato što je ulica promenila ime. Kačarevačka, a evo ovde piše da je Kačarevska. Dobro. Evo, profesore, mi ćemo konsultovati gradske i opštinske vlasti, pa ćemo nastaviti ovaj razgovor. Vrlo rado. Hvala vam za vreme i pažnju. Zvaćemo i tebe da učestvuješ u tom razgovoru. Vrlo rado ću učestvovati. Pozovite predstavnike skupštine gradskih organa i opštinskih organa i urbanističkog zavoda da o ovome raspravljamo. Hvala. Dakle, građani su se pobunili, još jedan put da definišemo to što je ulica promenila ime, ali ne cela ulica, nego deo ulice i da je sada to papirološki komplikovano za sve stanare. Stanari nisu bili upućeni u situaciju. Dokumenta, između ostalog, vi sve morate da menjate. Sve moramo da menjamo. Od vlasničkih papira, preko saobraćenih i vozačkih dozvola, ličnih karata, pasoša, obaveštavati banke za kreditne kartice, Dobro, evo, proverit ćemo sve pa ćemo onda nastaviti razlog da bismo znali o čemu govorimo. To je jedan vid maltretiranja građana. Do kraja nedelje ili iduće nedelje ćemo ovo raspraviti. Hvala najlepše. Vesti.